Pa ide li saobraćaj sad voz? Valjda sad ide. A popravljeno, ja? Ko je? Pa ne ide voz. A odakle ovo ide ovo voz? Gore ide iz Telovac. I odokle gore po planine, po onoj samo slazi tu. Pa uspostavljan li je saobraćaj? Gde? Tu. Ma nije otišao i ono, otišla je ona drezina kao u kontrolu. A ovde sve snelo, a? Ma tamo šta je kao sa kućicom na dole? Alo? Gde ti ovde je nešto, da li ovde u onoj školu? Dobro, dobro. Mnogo palo kiša? A? Mnogo. A grad? Ne znam, mislim da nije. A kad je bilo to? Pa sad, prethodno dva sata. A to se sa brda spušta? Pa nema li kanal da je obezbeđen? Pa mnogo vode bilo. Pa odnulo li je prugu ili je samo podkopalo? Najde samo podkopalo. Ne idu vozovi još, a? Ne idu li vozovi? Ne.